će na kraju grada. Eto, to je to, nažalost. Danilo sa troje dece, čuli ste juče Bojana Ilića, živi u 7,5 kvadrata. I supruga. Danilo! Nigde nikog. A to je Danilo, šupa. Ej, kažem, iskreno. Da, a vaša je tamo? Da, naša je tamo šupa. A Danilo se ne javlja, da li spavaju, šta? Jurno.